I najbolje delo na svojoj epizodi Minecraft Pocket Edition. to, Minecraft Pocket Edition. Ne mogu da popamtim. Gačka. Uzeo sam 3 baklje, smijem? Smiješ, to su moje baklje, ali ja ti dozvoljavam. Dobro, ja da proverim u pećinu. 50% što nađeš i do meni. 50% što nađe vidjeti. Pa donirao sam ti struju. Bravo. Ja nisam našao ništa, tako da dobiješ ništa. 50% ništa je šta? Pa ja dobijem pola ništa. Znači ništa. Pa da, ali polovinu ništa. Žena, izlaziš kuću! Izlaziš kuću! Kako sam tu Dari ništa ne pita? Ja sam trebao da... Kako nije za tebe, hoće ti jebe? Evo, beži! Nemoj! A nisam to da mu dam uđu, ovaj strah nije došao ispred mene. A izvini, slučajno. Kad mogu nekako da gasimo friendly fire, smeta nam. Friendly fire? Dobro. Pa, Jeste to postoji kamen opcija. kramp? Imam. Daj, Šta će ti? hoću kap. Ne, Ja hoću postoji jabuka. opcija za to. Znači, ja napravim svoj. Napravi. Andreja, postoji opcija za to. Vjerovatno. Gledajte ovako, Strahinja, ja i ti idemo u lov, Kosta ti kopaj tu, si razumu? Ti budi miner, mi ćemo budemo hunteri. A mnogo mračno, Strahinja mora negdje nađemo Ja ovo. Ženka, Ti budi hunter, mi ćemo budemo mineri. Ajmo ovamo na planinu, lakše će vidimo odatle. znači ja sam Ženka što je silujete, a... Jeste. Ne, ja si, ti si, pa čekaj, gdje ćemo Andrej da nađemo nešto slično? Čekaj, stani. I ja ću da... Treba mi jedna lopatica. A meni treba sve osim lopate. Ja imam sve, ali nemam lopatu. Pa daj mi ovo samo kameni pikeks. Treba meni. A dobro, onda ću za sebe napraviti. Kosta, daj malo stolu. Napravite bre sami što vam treba, Vidio non stop. čas dosta. Non stop Andrija. Nego nekako stavio sve dobro. Čekaj, sad ću ja da uzmem nešto. A mnogo, brate, mračno, ja ne vidim ništa, bolje smo ušli u kuću da snimamo. Andreja, da mi to govoriš našim vernim gledalcima. Ko nas pa gleda? Ja gledam svaki snimak od nas. I je ga laži. Ja gledam isto svaki snima kod nas. I moj brat sad počeo da nam gleda snimci. Ja sad se krsti, garant sad krsti. Pa mi smo od ovog YouTube kanala napravili crkvu. Svi kad vide, svi se krste. Da. Da, Strahinja, ajde idemo. to sam i ta. Ko što su? Strahinja, sad ću da palim difficult. Aha. Nemo, Andreja, nemo. Pa što, zabavnije? To ljudi ja će da gledaju. Najjakše. A čekaj, Andreja, pa kako ja sve vidim dobro, a vi se trudite da... I onda ja sam sad povećao srtenje na statku. Sad moram ja. Meni isto, na stotku. Ja samo Minecraftu srtenje, ne ovako na mobil. Ja ću i na mobilni. Čekaj, ja ću i na mobilni za svaki slučaj. Momenac. Ja neću. Sad se jednom ću izvinjam što sam morao da izađem. Jo, Andreja, napadio te za... Ne moram na stotku, ali... Evo na sredini. Gotov je. Kaži bre. Zaštićen si, Evnic. Tako sad nam... A od čega sam zaštićen kad sam isključio difficult? A? Ljudi, ko što vidi, sad se vidi mnogo. Idemo difficult na max. Čekaj, mogu ja tu časkom? Da li da me zaštitiš? Gdje ćeš bre? Pa da povećam osvjetljenje. Ajde, ovako nema ništa pored nas. Na, dobro. Ubijte njega, nemojte mene. Kidi. Dolaze. Kosta! Andreja, poveći na polju, ne? Pušti me. Njega nećemo. Begaj. Au, bagao se. Nisi upakao nego si glup. A vi znate što ima na kartu, oni nam mogu polome vrata. Beži. Što si glup? Pa beži. Ti si mene udario, nemoj. Pa beži, ja ću sad. Ti si pamet, Ja sam ajde, hunter. ubij ga. Što si hunter, ubite ko? Pomeri se ja ću. Ajde, pa ja ne mogu me strah. Glika ti budu opalio strelom. Pa nisam ja ti. Mene opali strelom među rogovi. Ubio me Spendrek među oči. Meni je mrkla svest i ja sam pao. Aj, pomeri se te. Ajde da budemo bezbedni u saobraćaju. Jes. Ovdje gdje sad kopam su te... Evo, glupo što piše ovdje dole u uglu. Recorded by Mobizen. Ali dobro, mobi Da tako zarađuju pare. Pa niko me nije pitao dalje, a hoću uopšte da ga reklamiram. Pa onda cenziraj. Kako ću? Pa onda malo... Tu, gdje se pojavljaju? Evo ga dole. Pa malo spusti tu sliku i neće se promičuje. Kako majke ti da spustim sliku? Pa tako sam ja uvijek bandicam presek. Da li misli da je ovo Bandicam? Ovo je Android. Spusti sliku. Bandicam Android. Ne, postoji to fora. Sklaj se iz moje... Ako nećeš da cenzuriš već. Kostin posao je da rudaje. Kosta, sve što nađeš nema sebi da praviš armor. Fuck. Nego sve delimo. Daj you old fashion bitch. Prvi mi tamo što nađem pravim kramp. Dobro, normalno sve. Da. Ali bolje priš mač, pošto možeš da nađeš... Ne, kramp. Ne možeš da nađeš ništa dobro. Mač. Šta
će mu mač? Pa za Isto. tebe čoveče, ti Šta sad će? vodiš grupu. Šta će meni mač? Dobar mi je kamen. On ima kamni mač, on je skoro jak kivi metalnik. Da. Skoro. Ovca! Ne može ovce da ubijete sve. Skeleton. Dobro, kad nađe metal samo će ih ošišamo, lakše nađemo. Da, i će pravimo farmu. Čak ja ti dala ovce sad meso. Meso, ne daju meso. Ne daju bre meso. A, znači nismo jedan os. Andra, Kako meso? znaš ti koja je ovo verzija? Zombie Villager. 12. Znači smo još u betu. Nismo. Andra, meni ostalo mi 1,5 srce. Kako Znači ste, se mi smo ovako. jedan. Evo ga skeleton na vrata, čekaj da ga rapnem. To. Sad ću da ga killnem. A, poca me! Strah ja! Pomogli mi, ne mogu više da izbjegavam. Evo sad. Pomogli mi! Evo ti. Sad ću to u tebe. Ubio. Normalan. Ubite njega. A, će ubija me! Beži. Ubija me! A što si zašao? Disconnected from server piše. Zašto? Ne znam. Ne, neće uđi više. Ti mi vadi. Evo ga ušao. Evo ga i meni uči tako. Ej, ja ne vidim ništa. Gde smo otišli, ljudi? Ja, sad. A sad mi laguje. Meni. Ne lagu uopšte. Meni laguje na tablet. Mogu sam lepo da snimim na telefonu, ali telefon mi ne radi mobis. Ej, hoćeš se moj brat? Dve ovce. Evo sam ovce. Ovce me napadaju jebote, ovo si bio. Killer. Ej, dobio sam jednu urnu. Mnogo tebi. Treba nam 9 vuna. Ma dobro što me budu. Vi ćete imati vaše krivete. Pa šta nas briga, ti jedan ne može spavaš dok mi Pa ne dođe. znam, zato ću skup... znate šta, nemojte ih ubijete. Bio si upravo, ajde da ovo, dobijamo samo po jednu vunu. Čak šta, ne vam su tvoje stvari. Šta? Ej, daj moje stvari, ja sam. Ne znam, idi tamo, ja ti nisam ni dirao tvoje stvari. Ja si imaš dva kamena mača. Imam jedan, drugi ga je na tamo ako si čarab. Nisam vidio, izvini. Sad ću ga pokupim. A vidite kako me napada ni krivog ni dužnog. Izvini. Ja sam Imaš dosta drva. Gde si vidio mač, majke ti, gde ti imaš? Šta će meni tvoj kamen i mač kad ja imam moj bolji kamen? Ej, a da li bi moj brat mogu da se pridruži? E, ne bi mogo. Ali ga ispali smo. Dakle, Meni treba više bakli. a čekaj, možda da se reklamira svom kanalu? Ne. Okej. Dođite na moj kanal, Bambu 765. Nemojte njegov kanal. Biće vam... Gledam, jedan snimak, ali je 1000 subscriber, kako to moguće? Pa znaš što se zoveš? Tutorial. Šta mi nateraš te ruke, molim te? What the fuck? Vrte papira. Ko šta, ajde bre požurio, ovdje će odu u Martrak dok ti nađeš 2 metala. Pa meni Petre! crvo. Vi napravili novi kran. Andra, E, ja ću sad da skupljam malo drvo. ja ću pravi crafting table i će napravimo... Imamo 2, ne treba nam crafting table. Pa čekaj, napravit ćemo kamene sekire kako bi mogli da preživimo. Ja imam već. Ne, može! Ne može! Možeš upizdu, mate. Ajde, pusti ga, snimim samo Ne. 15 minuta. Ovaj klip. Ne, Dobro, sljedeći klip će bude svetlo. ne. U 5. epizodu. Jer je ovo naš kanal. Da. Ko napravio kanal? Moj kurac. Dakle, Pa ko napravio? Pa batali. ideš? Ti si kad smo ti se ja i Strakin ubacivali kad si snimao vlog, počao si da kukaš. Da. Stvarno? Jesi, počao kuka. Da se udara Zdeljinski. Kao glavu da mi odrubi. Plećemo se gdje njih nam Čao da kuka. Dobro, Petro, snima se i prednje ka... Nije da. Meri, super batali, ajde. I prednje se snima. I sa prednje imaš... Brendja se snima. I posle sam ja noob. Ko ste nubar ispao? Ti si ispao najveći noob. Što? Ja da steha mač. Program preko koga svi možemo da igramo. A pošteno, Strakin je danas ispao najveći noob, ne steha mač. Malo dece što gledam neki snimci. Malo dece, ne, neki snimci, na ovu ne. facu ovdje. A znate baš šta je habar? Hamač. Gle, znaš šta? Hamač. Gledaj, sad, ako neko piše u komentarima da znaš šta je to hamaki. Ajde vi smo javno, zato što sam i ne znam. Zato što nisam znao. Cool broj. A gledaj sad, ako neko piše u komentarima da zna šta je to hamači i objasni, to znači da zna. Ako neko piše samo da zna, to znači da laže. To znači da znaju, ali neće da troše vremena na noobove kao što si ti. Da. Na noobove, pa i ti snimaš šta mi. Pa ti si noob. Možda se vidimo Javno koje ćemo su koordinate sad. Dobro, šta? Koordinate koje su sad tu koje su. Uđe, znam koje... Kosta, znaš koliko drvo imam? 2 steka, tačno. I ja imam jednu jabuku, ljudi.
Da je kuće, strahinja? Kuće, pa sam pratio onu veliku planinu, Aha. kako da promaš. Ostao samo srednje nođe, sam. Evo, pa tu sam ja pored teba. Kosta, si našao bar neki metal? Nisi sam, tu sam i ja. Pa kad smo postali baksuze da traže metal. Strahinja, što nisi uzao item? Koja je? Kameni krapti tu. Ja to nisam vidio, jebo. Koji noob nije vidio. Sam sam vidio. Posle sam ja noob. Ali dobro, aj. Aj, šta da radiš? Šta da Ajde sad i mi da majnemo ovaj Kosta dok nađe metal da ima svi da odemo u penziju. To je Kostin posao. Nećemo da mu se mešamo, ali jeste Kosta, jeste. Jeste. Pa vam samo malo kabelstone. Imam dosta kopasta. Pa ti imaš, ali ja ne. E, ja odo pohranim. Sam stavio čest dole preko stek. Metal, već sam ga našao, a sad sam počeo da majnam. Gde? Evo, Ja sam ovdje. počeo da majnom. Gde si našao, majke ti? Evo, pokri se gore samo. I to je Gde si majnu? Sad ću da. Strahinja, znaš ono do re mi fa sol la si do? Dole mi, fa fa la si mi ti, fa la Sam ti. ja našao. Nisi ti našao. Kosta, a čuješ Kosta? Šta? Kosta. Dole mi, fa la si mi ti, fa la ti. Čekaj, koliko već ovdje ima? 3, mislim da bi ja 4, 5, 6, Pogledaj koliko sam našao. 7. Znači za pantalone već imamo. Nema pantalone. Pa znam da ne treba... Za mene lamp i za... I našao sam i za još kasu. metala, možda sam mislio da sam ja. E, novi rudnik sam našao, Kosta. Ja sam našao I to metal. izgleda baš veliko. Evo ga metal. I ja sam... Znao sam. Pa ću već kopati skroz dole stoke. Kosta, ne možeš dajti metal pišljivi. Pa kad je glup. Dobro. Kosta, ugalj. nubara. Imamo ugalj. Imamo što sam ja našao, vi nas dvica niste našli. Niste sposobni da nađete jednu kokošku da se prehrani. Meni treba. Ja, da, pa ja ubijam uporno prasića, ali nijedno ne Ja znam. napravim farm. What the fuck mi je tu pogodilo? Moj dž. Moj John. Johnny koji je Johnny. Hoću znam sam. Johnny Depp. John is dead. Johnny... Gdje sam ja? Deep shit. E, pazi sad. E, dođi tamo, nek mi izvadi neko ne znam gdje si. Staš. Pazi, A čekaj, gde si? Prvo treba da znam gde si da bi znao kako te izvatim. Aha. Stani. gdje ću ti skroz dole? Pa ne znam sad da kopim na gore ili na dole, dođi kod mene. Čekaj, da vidim ništa treba mi baklje. I meni. I meni, ja znam di... Gratnje, dođi skroz dole, imaš baklje. Nemam di bak. Ja sad ću ponesem ovu baklju Sad ću ja da... Imam 4 da bakle. će bude mnogo mračno. Aha, A imaš evo baklje? ga. Izašao sam. Hvala ti Bože. Ma nemoj da ulaziš u rudnik, a da nisi ustavio neki trag. Kakav trag. A nešto znači... Da ću se upišapati me radi. Dobro, pomiri su pratiš. A nećemo jer će Strahinja da ide za mnom i da pišapa. Vi su nevidljivi kod mene. Što? What? Blago tebi. Sad sam vidio da su otvorio vrata. Pa čekaj, sad ću se udarim. Da li vidiš, ako... Pogodi ko je to? Dobro, sad si u stvarno. Ja. Gdje si? Kosta, čuje ti se iz usta. Sam ja tu. Gdje ste? Gdje ste? A, evo ste. Oj, to sam mašta. Nemoj me biješ bre. Strahinja, pa dali, posle kad te ubijemo gdje ja. Da, ajde, idu. Posle kad te ubijem. E, ovdje je pugalj. Imaš malo uglja. Kad te raspičkam u 300 komada. Andreja, dolazi vamo. Imamo još jedan metal. Tad ćeš da se žališ, ali bit će kasno. Opaška. Če čuvamo ovaj metal ili nećemo? Ne, imam zapravo još malo metala kod sebe. Imam 2 metala kod sebe, ko će? Čekaj, ko će me kaze? Hoću ja. Ja. Daj meni, daj Strahinjima kaže neki ide do šešilci. Da. Evo, ja imam još 2 metala. Evo će me kaze. Daj mi kaze. Sad ćete svi da dobijete krevete. Stani, ja sam našao 6 metal, Kosta, tamo sigurno ima. Nemoj da pravite ništa. Kosta, si napravio kamp? Ja sam, neću kad trošim, tek kad naći nešto vredno. Dobro, onda sad tražimo sad sljedeće. Kosta ugalj. Po svakom po kamp, jeste. Čekaj, ovca, taman sam je našao. A ovdje ima 2 Strahinja, gdje on? Metalni kram sam stavio u čas. Yes. Nemojte da kadirate, tek kad naći Ovdje. nešto vredno. Andreja, ne znam gde si, pa ti... Koliki sam ja Srećković. Bravo. Za malo da propadnem u onu rupu, u onu rupetinu, rupčagu. U onu do petinu. Ja, 14 minuta i 15 traje klip, mora prekinemo. Dobro, pa opet. I ljudi, vidimo se u sljedećoj epizodi.